U prihvatnom centru za migrante u Šidu danas je u okviru projekta Slavimo raznolikost organizovano upoznavanje lokalnih stanovnika koji su ovom prilikom bili žive knjige sa licima koje borave u centru. Cilj ovakvog upoznavanja je razbijanje predrasuda, podsticanje na saradnju i razumevanje. Bila je ovo prilika za razmenu iskustava kroz prijatan razgovor. Aktivnosti projekta Slavimo raznolikost sa realizacijom počele su u junu ove godine, a u organizaciji fondacije Ana i Vlade Divac uz podršku konzorcijuma Care Caritas i Oxfam kao podrška Evropskoj uniji u upravljanju migracijama u Republici Srbiji. Ideja našeg projekta je da približimo ljude koji žive na istom mestu. Imamo migranti, imamo lokalno stanovništvo koji vrlo često možda ne mogu sebe najbolje da razumeju. Imaju neka drugačija kulturno nasleđe i neke drugačije možda religije i jezike koje govore, ali mnoge stvari su slične. I oni kada se upoznaju, svakako će mnogo više moći da pronađu te svoje sličnosti i da se bolje slažu. U prihvatnom centru u Šidu trenutno boravi 150 lica, uglavnom su to porodice. Ovakve aktivnosti pomažu im da vreme čekajući na dalji odlazak u zemlje Evropske unije protekne kvalitetnije i lepše, šireći svest o zajedništvu. Naša sagovornica Sara ima 30 godina i dolazi iz Afganistana. U ovom centru, gde je smeštena sa svojim mužem i četvoro dece, boravi već treću godinu. Mnogo mi znači ovo upoznavanje. Ovo je jedno iskustvo zbog kojeg sam srećna, jer sam bliže upoznala ovog čoveka i način njegovog života. Povremeno izlazim iz kampa, zadovoljna sam ovde. Lokalno stanovništvo je ljubazno, kao i svi zaposleni u ovom kampu. Veoma su pažljivi i otvoreni prema nama. Aktivnost Žive knjige, koja je na teritoriji Šidske opštine organizovana po drugi put, samo je jedna u nizu. Druženje i upoznavanje lokalnog stanovništva sa migrantima realizovano je kroz sportske aktivnosti i ekološke akcije, a ovaj projekat trajaće do avgusta ove godine.